Milovan Colić, nutricionista iz Inđije. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došli. Bolje vas našao. Jel treba nešto da jedemo pre nego što krenemo? Bilo gde. Savet. Savet, uvek treba pojesti nešto pre nego što krene od kuće, koliko toliko, da li će to biti neki sitan obrok ili kompletan doručak, zavisi od toga koliko ćete biti udaljeni od sledećeg obroka. Nešto dijetalno, ako smo na dijeti. Ako smo na dijeti, ako nismo na dijeti, uvek može neki ugljeni hidrati, nešto što bi zadovoljilo potrebe organizma, što sporije oslobađa energiju. Ne bili. Koje će nas držati, ili tako? Tako je. Sad neki preporučuju da to bude proteinski obrok, znači da li će biti neko parče mesa, tipa belo meso ili neki kotlet koji nije masan, a drugi preporučuju neke žitarice kao što je musli ili tako nešto. U svakom slučaju valja pojesti doručak gdje god da se krene. Gospodine Coliću, šta treba da uradimo pre nego što dođemo kod nutricionista? Pre nego što se dođe kod nutricionista, vrlo je bitno da čovjek odluči da želi da ispoštuje tu dijetu, znači volja je vrlo bitna. Vrlo je bitno da se urade rezultati krvi, krvne analize, da bi se znalo da li postoji manjak nečeg u organizmu, nečeg višak, kako bi moglo da se to iskompenzuje, da se odredi tačna dijeta. I bitno je, ukoliko želi neko da vežba dok obavlja dijetu, da se obavi pregled kod lekara sa vađenjem EKG-a i sve ostalo. Dobro, ja sam sve to uradio, došao sam kod vas i šta ćete mi preporučiti? Na osnovu krvne slike i svega ostalog? Na osnovu krvne slike, to je osnov. Dalje se uzimaju dimenzije pacijenta, odnosno visina, telesna masa, obim grudi, obim stomaka. Kod bolje opremljenih radi se i uzima se debljina podkožnog masnog tkiva, isprem toga se određuju dnevno energetske potrebe, isprem vaših obaveza, isprem vaših posla. I onda se dobije ukupna energetska vrednost koju treba čovjek dnevno da zadovolji, isprem toga se pravi dijeta. Kakva su vaše iskustva? Pa, šarenolika. Ima ljudi koji dođu i koji su vrlo svjesni šta hoće, kako hoće i koji pomno prate uputstva, dok s druge strane ima koji nešto su načuli, nešto znaju, mnogo toga ne znaju i onda hoće ovo ili ono, a sad tu smo da nađemo neki zajednički jezik i da pokušamo da to funkcioniše što bolje. Dobro, ajde, pretpostavimo da sam ja u onoj drugoj grupi. I šta mi preporučujete? Recimo, ajde da krenemo od ishrane, doručak, ručak, večera, recimo, da ja ne znam šta hoću, ali hoću da se zdravo hranim. Dobro, kod ljudi koji ne znaju šta hoće, a hteli bi da se zdravo hrane, vrlo je bitno da se negde nauče kako je valja pripremiti namirnicu, što je mnogo, mnogo bitno. Isto koliko je bitan i odabir namirnice, bitan je i način pripreme. Što znači da negde mora da se promeni ceo taj stil ishrane, da nije poenta staviti bilo šta u želudac, da ne valja otići pojesti burek svaki dan ili tako nešto, nego da jednostavno se navikne čovjek da odvoji 20 minuta, dovoljno je za sebe pre ovih običnih obroka, ne računajući ručak. Znači, za doručak i večeru je dovoljno odvojiti neki 20 minuta pripreme da bi se pojao zdrav obrok. Dok za ručak, ajde, kao ručak, treba malo više odvojiti vremena da se to kvalitetno pripremi, da se napravi dobar odabir namirnica. Zavisi. Večera? Nešto između? Trebalo bi da ide. Doručak, užina, ručak, užina, večera. To nije previše? Nije. Zavisno je, nije, količina je jako bitna, to se sve podeli, odnosno, kao rekao sam već, na odnosu na dnevne energetske potrebe, podeli se procentualno po svakom obroku. Naprimjer, može se podeli 25% da bude doručak, 10% užina, ručak da bude 30% i ostalo da se podeli na drugu užinu i na večeru. U zavisnosti od, opet, zavisnosti od aktivnosti toku dana. Neko je aktivniji pre podne, neko posle podne, opet zavisi od smena, kako čovjek radi. Ima dosta faktora koji igraju ulogu.
A kako se vi hranite? Evo, mršavi ste. Hoćete vi neku dijetu? Jedete nešto određeno ili ne? Pa... Ili je to samo do metabolizma? I jako veliku ulogu igra metabolizam. Lično moj je jako ubrzan i imam dosta obaveza tokom dana i aktivan sam na dosta polja. I šta onda jedete? Pa onda gledam kad sam aktivniji nego inače, onda gledam da pojedem neki kaloričniji obrok, što je razumljivo s obzirom na... Naprimjer? Naprimjer, valja pojesti i ne znam... svinjsko meso i nešto uz povrće koje je bareno ili grilovano i to sasvim zadovoljava sve potrebe što sa aspekta energetskih potreba, što sa aspekta nutritivnih potreba, odnosno dovoljno unos vitamina, minerala i biljnih vlakana. Jedete ujutru, u podne, pretpostavljam i onda uveče, kako te obroke? Pa, obroci su mi meni lično uglavnom raspoređeni tako da mi je doručak obično između 7 i 8 sati, da mi je užina oko 11, ručak između 2 i 3, užina druga između 4 i 5 i posle, pošto ostajem duže budan, ne retko kad zaspem pre ponoći, onda mi bude između 7 i 8 sati večera, tako da... I do ujutru ništa. Do ujutru ništa. Je li nam postoje to neka mala obaveza da moramo da gledamo na sat ili se vremenom i naviknemo? Posle bržeg vremenskog perioda se jednostavno organizam navikne. I jednostavno više posle određenog vremena sat ne treba, osjetite sami po sebi da ste gladni i ne morate da pogledate uopšte na sat koliko je sati, znate. Jednostavno, kad se metabolizam navikne, kad se organizam navikne da redovno svaki dan, otprilike u isto vrijeme, u tih nekih sat vremena, uzima obroke, odnosno dobija određenu količinu hrane, jednostavno, to postaje navika kao i svaka druga. Postoji Facebook stranica Vitki. Zdravi i Vitki, da. I koleginica radite. To koleginica moja sa fakulteta, Ana Vidlanović, vodi. Jako, jako dobar nutricionista, devojka koja jako lepo radi i to bi preporučio svakom da ode gledalci da poseti. Gledalci mogu da vas posete, mislim da pitaju nešto putem Facebooka, mogu ako ih nešto zanima. Naravno, mogu da pitaju, mogu da posete, mogu dobiti odgovore na dosta toga. Koleginica kače i recepte od običnih, mislim, ajte obično, od voćnih napitaka, od svežeg sađenog voća pa do nekih boljih recepata, odnosno do nekih ručkova i tako dalje, sve ona to okači na stranicu, podeli sa ljudima koje posećuju, daje odgovore na pitanja, tako da valja posjetiti. Nije isto kada smo zdravi i kada smo bolesni, kada je ishrana u pitanju? Nikako nije zdravo, nikako nije isto, pardon. Zato što potrebe bolesnog čovjeka i zdravog čovjeka se u mnogome razlikuju. Zavisi od bolesti, zavisi od stanja organizma, počeš i od dijabetesa pa nadalje, nekih srčanih oboljenja, oboljenje jetre, do običnog pada imuniteta, sve nosi sa sobom različite modifikacije u ishrani. Zašto treba da angažujemo nutricionistu? Jer imate neke iskustva da su pokušali sami, pa uvidjeli da ne ide, pa su onda angažovali stručnjaka. Ima, zato što dosta problema kod nutricionista prave takozvani forumi ishrane, gde polu priučeni ljudi kače neke svoje dijete koje su možda njima pomogle, ne mogu da kažem da nekima nisu, ali to su dijete koje su strogo bazirane na nekom određenom broju kalorija, a nije za svakog isto. Jer nekom je dnevno energetska potreba 4000 kalorija, nekom je 2500. Zavisi. Tako da ne može čovjek koji ima 2.05 visine i 100 kila da uzima istu količinu obroka i isti kvantitet kilokalorija kao čovjek koji je 170 visok i ima 65 kilograma. Zato što će jedan rapidno da smrša, drugi može rapidno da se ugoji. Koristit će istu dijetu.
Kakva su iskustva? Ko vam sve dolazi? Šta vas najčešće pitaju? Gde grešimo kada je ishrana u pitanju? Pa, ajde sad iz nekog mog ličnog iskustva, Vi ste u Inđiji, ne znam da li sam to rekao, u Inđiji ste, mogu da posete vašu Facebook stranicu i da vam zakažu razgovor ili tako. Može, nije problem, nikakav, po imenu i prezimenu lako me naći na Facebooku. Gde najčešće grešimo i koje su najčešće? Pitanja kada dođu kod vas? Najčešće pitanja su kako da smršam ili kako se ugojim, polako. Ne smije ništa da se dešava brzo. Znači ima i onih koji hoće da se ugoje? Da, ima. Koji su mršavi? Ima mrših ljudi koji žele da se ugoje. Čini mi se da je sve više gojasnih, znači, ali ima i onih... Ima i mršavih, međutim, nekad je teže čoveku nabaciti telesnu masu nego je skinuti. Je moguće. Moguće. Dobro. Jer, opet kažem vam, zavisi od brzine metabolizma nekog čoveka. Sad to, opet, većini gojaznih ljudi je potrebno da se ubrza metabolizam, dok onim mršavima već to ide jako dobro, tako da njima negde treba zadovoljiti te kalorijske potrebe da bi se to se popunilo, da tako kažem. Čini mi se sad da ćete mi vi to i reći, da je sve više gojazne dece. Jeste, nažalost ima sve više gojazne dece, što može biti što prouzrokovano nezdravom ishranom, nekvalitetnim odabirom namirnica i jako velikim unosom masnoća, kao i fizičkom neaktivnošću koja je jako, jako bitan faktor u toj priči kod gojazne dece. Jer sve više ima dece koje izbjegavaju fizičko, neće da rade, što nažalost i roditelji opravdavaju iz nepoznatih razloga. Tako da ne znam, to je malo, malo širi sociološki problem i društveni. Tako kakav da... savjet dajete roditeljima za decu koja su gojazna? Za decu koja su gojazna ne treba previše insistirati, ne treba ih držati na nekim rigoroznim dijetama. To mora sa decom jako pažljivo da se radi. I treba decu slati da treniraju sport, bilo koji, da budu aktivna. Malo više druženja, nemojte ih zatvarati u kuću pored kompjutera, pustite decu nek se igraju, pustite nek ukradu koju komšijsku voćku, neka trče po ulici, bit će em zdraviji, em zadovoljniji. Samim tim što ukradu koju voćkicu, manje će pojesti ne znam nije čega po koje kakvim pekarama, tako da opet samim tim imamo jedan plus što se tiče i ishrane i zdravlja. Šta da jedemo? Gaziranu ne smemo, čokoladu ne smemo, beli šećer ne. Koliko se to košta? Možemo li mi da izdvojimo obzirom na primanja i da sebi priuštimo tako nešto? Može. Najskuplje je što se kaže ta neka prva nabavka, kad se čovjek odluči da se prebaci na taj neki stil ishrane, najskuplja je ta prva nabavka. Posle toga je vremenom nije toliko skupo. Jer, šta znači nije skupo? Pa znači da nema potrebe odvojiti neku enormnu sumu novca mesečno da bi se zadovoljilo. Da bi se zadovoljile sve potrebe organizma za nekom zdravom ishranom. Jer dosta nas, pogotovo, ajde, Stara Pazova, Inđija, okolina, imamo neke svoje produkte, da kažemo kućne, tako da to je jedan veliki plus, jer onda znamo, jer to su onda kontrolisani uslovi gajanja i znamo šta jedemo. Onaj ko nema svoje, njemu izađe malo skuplje, da se razumemo, to je... Ajde, predložite nam, šta recimo da pojedemo za doručak, ručak, večeru i užinu s tim što smo, recimo, hoćemo da smršamo, ajde. Ajde. Ajde, da krenemo od doručka, može da se krene... Kada, jel treba i vremenski, recimo, da bude doručka, da ustanemo odmah ili treba da prođe jedan izvestan period pa da onda nešto jedemo? Ili ako osjetimo glad, jednostavno da uzemo i da jedemo? Pa, osjetimo glad kad se probudimo. Ako ne osjetimo glad, onda gledamo da sebe nateramo tih prvih par puta, da nekih 15 minuta nakon ustajanja, znači dok se objavi jutarnja higijena, da se sedne za sto i da se jede. Za to bi bilo super, eto, na primjer, taj musli ili ovsene pahuljice ili šta god. Koje moramo da kupimo? Koje moramo da kupimo, koje nisu toliko strašno skupe, jer ne jedu se u velikim količinama. Sa mlekom, jogurtom, čim kombinujemo? Sa jogurtom, ja, na primjer, volim sa jogurtom, neko voli sa mlekom, neko čak i sa sokom voli. Koliko toga treba da pojedemo? Pa, otprilike 100 grama. Pakovanje su po 200 grama i
nisu. Jel moramo neku vagu da imam pored sebe ili pola od... Pa, ako piše 100 grama, onda pola je okej, okay. Ako hoćete baš da se pidlačite, onda je okej, okay. Vaga dolazi u obzir. Međutim, ako ćete dva dana zaredom jesti ovsene pahuljice, koje su pahovanje 200 grama, pola danas, pola sutra, odokativna podela je, što se toga tiče, dovoljna. To je doručak? To je doručak. Dobro. Užina... 100 grama? 100 grama je dovoljno, dobro, da li ovsenih pahuljica, da li muslija, uz 250 ml jogurta, odnosno to je jedna šolja jogurta. Tako da, opet kažem, nije teško za odrediti i to, da se razumemo, nije skup obrok. Sljedeći obrok je užina. Užina. U, podne? Ili ako ocetimo glad? Obično to ide, ajde da kažemo, negde oko 10 sati. Zavisi kako kome, zbog pauze u poslu, zbog ovog, zbog onog. To može biti jedna do dve voćke i to je sasvim dovoljno. Nebitno koja? Nije bitno koja. Jabuka, banana? Jabuka, banana, šta god. Osim, naravno, ako govorimo o zdravom čoveku, onda je sve jedno. Onda imamo ručak koji bi valjalo da bude nešto kuvano, znači da li će to biti supa, da bude parče pečenog mesa, ali... da bude pečeno bez masti, odnosno na teflonu, samo da se... Bez ikakve masti, ni maslinovo, ni suncokretovo, svinjsku da ne pominjem. Svinjska mast nije toliko loša, ali ajde, to je malo šira tema za raspravu. Može malo da se stavi, što se kaže, da se ne zalepi na tiganj, ne valja peći u dubokom ulju, to je point. Znači, parče mesa, otprilike za svakog potreba zadovoljava veličine njegovog dlana. To je otprilike neki kriterijum, da kažemo grubi kriterijum. Krompir ili nešto uz meso? Ako ćete jesti hleb, onda krompir ne. A ako ili ćete, jedno ili drugo. Ili jedno ili drugo, ili treće, odnosno pirinač, koji također može da vrlo lepo posluži, koji opet kažem nije skup, jer znate i sami kad kupujete pirinač, nije toliko strašna cena. To i salata, odnosno šta god, paradajz, krastavac, nešto nasjeckate, to je sasvim korektan obrok. Količinski. Salata? Salate koliko god hoćete. To možemo. Salate su jako, jako niskokalorične, to je prednost povrća i salata, što nemaju mnogo kalorija, lepo zasićuju i vrlo su zdrave. Kao večera? Večera... može biti, ukoliko je kuvan neki obilni ručak, može biti ono što je ostalo od ručka u krajnjem slučaju. Između ručka i večera nemamo... Između ručka i večera imamo užina dva, koja može biti parče hleba namazano sirom i paprika jedna, na primjer, da se nasjecka preko toga, što je sasvim korektno. I večera... I opet ima jako širok asortiman stvari koje se mogu pojesti za večeru. Sad trenutno mi na pamet ne pada ništa konkretno, ali i možete, mislim, isto kao i za ručak napraviti nešto sebi. Može biti i, ne znam, pečurke da se spreme u tiganju sa još nečim, sa, ne znam... Sa... Prilogom da li krompir ili pirinač, možda da ponovimo? Ali može, tako. Može. Dobro. Koliko smo kalorija uneli, to sad trebalo bi to sve to izračuna, ali otprilike nismo ih mnogo uneli, što je vrlo bitno. Tema emisije je med. Koliko treba da unosimo meda? Med je zdrav, to svi znamo. Med je jako zdrav. Med isto može da posluži kao užina. Umjesto... Da ga namažemo na hleb, je li tako? Da, na hleb. Sad, da li će to biti tost hleb ili običan hleb? Valjalo bi da bude crni hleb, ali ajde, crni hleb ili tost hleb. Ujutru isto valja pre doručka, ako ćemo praviti neki vitaminski šejk, odnosno ako ćemo cediti sveže voće, što je izuzetno dobro. Umjesto šećera dodati med. Umjesto šećera dodati med. Hvala lepo što ste bili gosti jutarnjeg programa. Napominjamo Facebook stranicu Vitki zdravi. Milovan Colić bio naš gost, nutricionista. Hvala lepo. Kad bude vam se javili gledaoci, odgovorite im, pomozite im. Živimo u takvom vremenu, eto, neko brzo vreme, ali hoćemo da budemo zdravi, pa nam pomozite. Hoću. Hvala lepo, sve najbolje. Sve najbolje.